Mars patrola nam donosi jednu noćnu akciju spasavanja vrane kod starog Merkatora na Novom Beogradu, ali i jednu spektakularnu akciju spasavanja mačeta kod bazena na Banjici. Zvao nas je momak jedan koji je video je tu vranu koje on u tom momentu nije znao koja je vrsta ptice u pitanju, ali video je pticu koja se muči, mlatara krilima, koja je negde upetljena u krošnji drveta. Ljudi nisu znali koga da zovu, faktički, tada u tom trenutku. Gledali su to i više im se smučilo da gledaju to mučenje životinje. Mislim da su isto zvali vatrogasce, tada su vatrogasci uputili na nas i tako dalje. Mi smo došli, Sara se popela naravno na drvo, tu su ti momci koji su nas zvali i njihovi drugari su gledali čitavu akciju. Bio je već mrak kad smo stigli, bilo je kasno uveče. Krenuli smo na spasanje, četinar je bio u pitanju, jako nezgodno drvo i nezgodni su ti četinari kad treba da se radi. Prvo je mi puno smole, je mi je gusto granje i tako dalje. Sad kažem, jako je nezgodno, mnogo lakše na listopadnom drveću mnogo lakše spasavati životinje. U svakom slučaju, bilo je drvo čak i nagnuto malo ukrivo i bilo je tu dosta otežavajućih okolnosti. Stani se tu malo. Sara je svojim srcem osvojila i srca prisutnih posmatrača. I bili su onako prijatno iznenađeni da jedna devojka se bavi takvom vrstom, ne mogu da kažem sporta, ali takvom aktivnošću da pomaže životinjama, pa još i na taj način da je toliko i hrabra i spretna i tako dalje. Pored oduševljenja Sarom i Ireni su plemeniti momci ponudili pomoć. Oni su se tu ponudili da snimaju i da pomognu, da nas povežu sa nekim svojim poznanicima koji eventualno mogu da nam naprave sajt. Tešku situaciju su svi pokušali da olakšaju pozitivnim mislima, ali uzalud. Jedno je kad ptica stoji normalno kad je zarobljena, ali stoji normalno u normalnom položaju. Drugo je kad je ona okrenuta na glavačke i kad je vezana za nogu. Ova vrana je bila nogom zakačena za neku kućinu iz gnezda, nije mogla da se oslobodi da izađe i visila je 4 dana, znači 4 dana, 4 noći, to je jako dugo vreme. Sara je uspela da uhvati tu pticu. Ptica je jako dugo visila u tom nezgodnom položaju, podhladila se, izmučena, verovatno gladna, istrumirana. I onda smo krenuli da nosimo tu vranu u Avantura park tamo da je smestimo negde privremeno. Ona je pokušala onako da je i ugreje i da joj pomogne, međutim ptica nije preživjela. Nažalost više nije izdržala, jednostavno bilo je suviše kasno. Mislim, mi smo uspeli da je skinemo živu, međutim to malo je failo i tad, kažem, jednostavno u toj situaciji i Sara pustila suzu, nije mogla više da je drži, baš onako vidi se da je baš potresno to mnogo. Mislim da moramo negde da ojačamo u tom smislu i da shvatimo da ne može baš svaka akcija da bude do kraja uspešna. Nama je bitno da damo sve od sebe. Od osnivanja ARS-a ovo je bila prva akcija sa tužnim krajem. Sara je dosta emotivno reagovala jer ipak ona se najviše žrtvovala za tu pticu i verovatno je bilo značajno da to do kraja bude uspešno, da bude zaista sa srećnim krajem. Pogotovo sa pticama, nezgodno, ptice su jako osetljive. Tako da se to desilo, kažem, u tom slučaju da ta vrana iako je bila mlada, jednostavno, kažem, ali nije izdržala sve to. Meni je takođe žao svakog živog bića. Jednostavno, imam tu vrstu empatije kad bilo ko pati. Tako da, bilo nam je žao. Još toga treba da učimo dosta mi o tome i, kažem, u praksi ćemo mnogo toga naučiti. Jer mi smo prva organizacija u Srbiji koja se bavi ovakvom vrstom spasavanja i nemamo od koga da učimo. Tako da, kažem, to su opet neka korisna iskustva koja ćemo primjenjivati sigurno kasnije u nekih spasavanja. Sofija je Sarina naslednica.
Od početka je u Arsu, ali nije bila obučena za penjanje. Nisam išla na akcije zato što niti sam bila obučena, niti sam nekako stizala pored obaveza na fakultetu. Pa posle kad sam uspela da stignem pored obaveza na fakultetu i priključivala sam se akcijama u početku kao asistent, a posle sam bila i kao spasilac. Od iskusnije koleginice mnogo je naučila. Jako mi se sviđa njen pristup životinjama, na primjer. Ono to tako brzo odradi, meni je trebalo vremena da se prilagodim tako brzo da odradim akciju. Moje prve akcije su bile tako spore. Je to strašno. A to je ali dobro, nećemo to u etar. Inače, studentkinja veterine Sofija je srećna jer ima priliku da kroz akcije spasavanja usavršava svoju struku. Mi na faksu jako malo prakse imamo, naročito sad. Ja sam druga godina tek. Imali smo jako malo prakse samo kontakta sa životinjama. To dolazi tek kasnije i to u odnosu na oblast koju se opredelimo. Mnogo mi znači zato što ne bih imala inače, mislim, imala bih prilike da se susretnem sa mačkama, sa psima i tako to, ali ne bih u ovakvim situacijama, ne bih znala kako, mnogo sam ranije naučila kako se prilazi životinjama u raznim situacijama nego što ću to na faksu da naučim. Sljedeća akcija, opet drvo, opet Sara. Pa zato što je Sara u tom trenutku bila, ajde da kažemo, od svih naših spasilaca neko koji je najperspektivniji. Princip jeste u tome da kad krenemo na teren ja vidim koga imamo na raspolaganju. Ako nema nikoga, idem ja. Ali nije poenta u tome da ja radim spasavanje, poenta je u tome da drugi nauče kako treba to da se radi. Tako da sad u ovim situacijama ja gledam da iskoristim da što više spasilaca izlazi na teren, da što više spasilaca radi, uči na terenu, znači ja im dajem sugestije, savjetujem ih šta treba da rade, na koji način i tako dalje, jer se kroz praksu najbolje uči. Jako puno se može naučiti ukoliko ste dole, na primjer, u odnosu na to kako se postaviti ukoliko spasiocu ode mačka gore, šta radi, kako radi, sve se posmatra sa zemlje. Ne vidi se tako lepo, ali može dosta da se nauči. A i u tome kako prihvatiti mačku ukoliko mačka padne ili skoči sa drveta i tako dalje. Ovog puta lokacija Banjica. Ars na visini zadatka. Bio je poziv sa Banjice, malo mače, popilo se na drvo. Mi smo došli tamo na lice mjesto, stanovali smo da jedno malo crno mače, baš malo mače na nekim nižim granama isto jednog četinara. I normalno, bilo nas je tu malo više sad u tom trenutku, što opet zahvalno na kraju krajeva. Kada je reč o akcijama na najvišem nivou, Ireni je posle njih potrebna masaža. I tu me vrat zaboleo jer se mače popelo skroz gore u vrh krošnje, jako visoko drvo je bilo. Naravno, Sari je bilo najteže jer je ona opet bila ta koja se pela gore na drvo. U tom periodu mi nismo imali merdevine i te akcije koje su spasavanja sa drveta smo radili tehnikom penjanja alpinističkom i speleološkom opremom, tako da to jako atraktivno izgleda i dosta ljudi se skupilo. Bio je letnji period, ljudi su tu bili na bazenu. Bio je Vlatko, naš kolega iz Makedonije, koji inače ovde povremeno je tu sa nama, pa ide s nama na teren na akcije. Vlatko je delio one kartice koje smo imali okolo ljudima i pomagao je neke druge stvari. Gužva je dobra za promociju Arsa, ali je ipak akcenat na spasavanju. Sara je krenula da se popne gore da uhvati mače, međutim mače je uplašeno, znači jednostavno izgleda da je neko divlje mače bilo, počeo da je beži gore u krošnju. Sara za njim, mače više. Kako je Sara izlazila gore sve više, tako mače sve više i više. Pošto je mače veoma malo, može na tanke grane na koje Sara ne može. A okupilo se umeđu vremenu gomila ljudi oko nas i to je bilo jednostavno sad napeto iščekivanje da li će uspeti, neće uspeti, da li će mače pasti, neće pasti i tako dalje. To je s jedne strane dobro. Dobro je da se ljudi uče na tim primjerima, pogotovo ta deca koja su tu bila, o pravilnom odnosu prema životinjama, ali nije s druge strane dobro jer ometa i spasioca i dodatno uznemirava životinju. Tako da je mače baš bilo preplašeno. Mi uvek zamolimo ljude da budu što tiši, naročito ukoliko ima dosta dece, oni su oduševljeni.
Oni bi sada prave galamu, 300 čuda, međutim, moraju da budu malo tiši i da se strpe da spasilac obavi sve. Mi uvek u tim situacijama imamo jedan tim koji dole za ne daj Bože hvata nekim ćebetom ili šatorskim krilom, hvata maču ukoliko se desi da ona padne. A koliko se sećam, Srđan i Sofija su držali ćebe da hvataju. Irena je snimala, ja sam asistirao Sari, znači oko opreme, užarije i svega ostalog. Srđan i ja smo držali neko ćebe dole, ukoliko se desi da mače skoči ili da ga Sara otrese, pošto nije htjelo da priđe, nije bilo saradljivo. Bukvalno lovi svaki pokret. Tu se zatekle neke devojčice koje su odmah htjele da udome mače. Međutim, ispostavilo se kasnije da te devojčice nemaju gde da ga drže, nego bi ga pustile ponovo u dvorište. Ako pustite mača koja je divlja, pustite ga u dvorište, ona će ponovo pobeći negde, opet će otići na neko drvo, neće ostati to. To nije kućna mačka, znači naviknuta već. Tako da smo shvatili u suštini da ne vredi njima da dajemo to maču, nego smo ga onda jednostavno uzeli i ponijeli ga sa sobom. Kad je Sara uspela da dohvati mača, to je bio aplauz i ovacije su bile, jednostavno, kažem, onako baš je bilo svima drago što smo uspeli. Jer, kažem, bilo je dosta napet, onako i trajalo i gledalo je kao na filmu, da li ću uspjeti, neću uspjeti. Malo nam se vrat ukočio do duše, oči su nam bile pune trunčica od drveća, ali akcija je uspješno završena bila. Irena se brine o macama koje se nađu u privremenom smeštaju. I njima je potrebna posebna nega jer su istraumirane. Pa ja mislim da tu ne postoji neko univerzalno pravilo, da jednostavno instinktivno osjetite šta je najpotrebnije toj životinji, da li neki fizički kontakt, da ona osjeti i vaše disanje, da se na taj način umiri, da li nekim životinjama treba čak onako mir, tišina, da se jednostavno neko vreme same sa sobom stabilizuju. Nekima igra, ne znam, šuškanje, sve zavisi od situacije, od životinje. Doneli smo ga u kutici, svi smo se skupili oko kutije da vidimo kako je sad to mače, da ga izmazimo, da se pozdravimo sa njim, pošto nam je to bila jedna od prvih akcija gde smo doneli zapravo životinju kod nas. I svi smo bili toliko isplahirani oko te životinje da smo svi hteli da se združimo s njom. Razmišljali smo šta ćemo s tim mačetom da uradimo. I baš smo se onako pitali gde ćemo s njim, gde da ga smestimo, šta da uradimo. Umeđu vremena nam zazvoni telefon i na telefon se javi druga devojka koja je prisustvovala tom spasavanju. I kaže, ja sam čula nešto da vi pričate o tom udomljavanju tog mačeta. Je li to mače spremno za udomljavanje? I mi je onako došlino, naravno da jeste, samo kažem ako imate adekvatne uslove. Devojka je rekla kao, dođite da vidite, evo gde one su u Zemunu, tamo na Zemunskom keju stanuju, dođite da vidite, donesite mače, mi smo zajedno pa ćete vidjeti gde, šta i kako. U kontaktu smo, povremeno nam šalje fotografije, mače je srećno. I to mače se onako fino prilagodilo i pratimo šta se dešava, oni nam šalju redovno, mače se zove Lala. Mače je našao jednu divnu porodicu koja je prvo i mače njih usrećilo, a i oni su usrećili nju. Tako da se ta priča završila sa jednim velikim, lepim happy endom. U ovoj epizodi Ars Patrole videli smo koliko je toplina srca bitna u spašavanju jedne vrane, ali i koliko publika može da pomogne ili odmogne prilikom spasavanja uplašenog mačeta koje se našlo na vrhu jednog drveta. Vidimo se u narednoj Ars Patroli, a do tad trudite se svakodnevno da budete dobri požrtvovani, nalik volonterima Arsa.